Imamo sada i ponovni izbor gospodina Bujoševića za generalnog direktora. Ja vas zaista molim vas komentar. To je bilo za očekivati da će to da se desi, pošto on odlično radi posao za vlast koji se traži. Inače, moramo biti svesni nečega. Svuda u svetu ti javni servis, ti državne televizije, u stvari imaju neku politiku koja podržava vlast na neki način. Sad, kako se izboriti protiv toga? Pa na par načina. Jedan je da finansiranje RTS-a bude transparentno i jasno postavljeno iz budžeta i da politika ne može da utiče na to. Ljudi pogrešno su mislili, ako se setite nekih prethodnih razgovora, da time što će građani plaćati prisilnu pretplatu, da ćemo time postići nezavisan RTS. Da li smo dobili to? Očigledno ne. Znači, tu pretplatu treba ukinuti, baš onako kako je Aleksandar Vučić govorio dok je bio u opoziciji. Znači, treba ukinuti pretplatu na RTS i treba RTS finansirati iz budžeta, ali tako da ne može vlast svake godine da menja taj budžet kako im padne na pamet, nego da se napravi budžet koji je nezavisan od vlasti, to se uradi zakonom, a onda se i propiše kako se ta politika definiše na RTS-u kao javnom servisu. Ona mora biti u pravcu državnih i nacionalnih interesa, s jedne strane. Nažalost, mi nemamo konsenzus oko tih stvari, tako da je jako teško to uraditi. To onda dalje treba da ide i u pravcu toga kako obnavljate kadar, kako primate nove novinare, kako primate najbolju decu. Ne one koji imaju dobru vezu i koji su progurani, nego kako pravite konkurse kojima ćete zaposliti najbolje. Inače, to vam je problem u celom javnom sektoru. Kako to radimo u EPS-u, na primer, kako to radimo u drugim državnim firmama. I to je moguće napraviti. Postoje zemlje u svetu u kojima je to urađeno. Treba primeniti tu toplu vodu. Međutim, kod nas se, naravno, i u drugim zemljama u svetu, ali kod nas, pogotovo u regionu, znači u regionu imamo praktično preslikanu situaciju, u Srbiji je partokratija shvatila da je jako važno da kontroliše javni sektor, jer to mi je krava muzara, da se finansiraju i da upravljaju javnim mnjenjem, pa ne žele da od toga naprave jedan uređen sistem koji će biti otvoren za nove ljude, koji će biti otvoren za svu našu decu, a ne samo onu koja su privilegovana. I onda kad to napravite, kad napravite takav jedan dobar sistem, onda ćemo dobiti informisanje za sve građane, a ostali mediji će morati da se prilagode tome, pošto ćemo imati jedan dobar izvor informacija. Recimo, neverovatno je da vi imate proteste negde, da vam se RTS ne pojavljuje tamo, ili da negativno komentariše protest. To jednostavno nije u redu. S druge strane, naravno da vlast treba da ima više prostora na javnom servisu, zato što je izabrana na izborima i glasači su kazali da to treba da bude. I da ponovim, ključni problem da se sve ovo uspostavi je da znamo šta su nam nacionalni i državni interesi i šta su nam prioriteti bez obzira na to ko je na vlasti, jer kad to znamo, onda RTS kao javni servis ima važnu i centralnu ulogu da taj deo i podržava.